nakon 100 godina, nisam snimala, ne pametim stvarno koliko meseci je prošlo, evo ja kad pokušam da nađem je novicu, uglavnom, nisam dugo snimala i odvikla sam se od toga i sledim koliko sam čupala, da mi nije ni bitno, ali sam odlučila nakon toliko vremena, sad nakon mesec i po dana, da bih mogla sva što vam pokažem, da se mnogo toga promenilo i Firenze pogotovo, bar iz moje perspektive. Ima mnogo turista, mislim ja to uvek kažem, ali sad je stvarno drugačije. Menjala sam stan, tako da selila sam se i to isto priča za sebe pogotovo zato što sam ovde problem sa smeštajem i lokaciju su se bunili jer mnogo Airbnb-a, visoke cene, nema dovoljno, pogotovo što Firenze, ja mislim, manja je od Novog Sada, tako da mala je. I onda to bio problem i pogotovo, evo ja znam, tu sam iz 2 godine i nisam uspela da nađem stan niti preko agencije, ni sama. Tako da sam ja došla, u hotelu sam bila, onda sam bila u Airbnb-u kad je došla moja Sofija drugarica i tako, i to je jedan pakao. Ali sad je sve okej, okay, preselila sam se i zato ja ovako brzo to pričam da preskočim, zato što mi se stvarno ne prisjeća na taj period. Ali sad kad sam se malo navikla na sve, i kad sam počela i da kuvam, mislim da kuvam, to sad zvuči meni presmešno, ali kad se tako menjaš svuda, živiš u koferu, ono, još nam je McDonald's bio ispred Airbnb-a, tako da stvarno jedan užasan život. Uglavnom, sad je sve drugačije i onda imam dosta toga da vam pokažem i u gradu, šta se sve menjalo, otvorilo, zato što evo, baš sad treba da kupim neke stvari i za stan i ovako. Ja sam dosta toga i vraćala u Beograd i sad sam skapirala koliko stvari nemam i koliko toga mi je negde. Kapirala sam koliko čoveku neke stvari ne trebaju, koliko mu treba samo osnovno i to ne bih ni verovala da nisam sad doživela 101 kretnju, selitba, taksi, koferi, sve. Tako da, jako sam zahvalna sad za najsitniju stvar. Evo, ja sam, inače samo da vam kažem, u suknju, to se ne vidite. Sije sunce sredine oktobra, tako da sve je poremećeno. Tako da sam mislila malo da se aktiviram i tako snimam. Još dolazi Nađa, hvala Bogu, mislim konačno stvarno bi da dođe i da, ne znam, svašta ima nešto u planu i da vam to i pokažemo. Tako da, evo, pričat ću o malo hodu i sad idemo malo po gradu i tako, tako da pričat ćemo onda kasnije, sad da se pomerim odavde jer stvarno stojim u sred ulici. Sad sam više u centru što se tiče stana. Ja sam mislila prošle godine da sam baš bila u centru, ali skroz je drugačije, odmah izađete među ljude. Ovo nije moja ulica, nego samo prolazim i vidite kaos, apsolutno svuda. Ja sam krenula do H&M-a i zaradio neke basic stvari. Nije basic, ali baš je lepo. Sad, ovaj gornji deo bih uzela svakako, samo ne znam da li je manji broj jer je ovo M i malo mi je veće. A bio je i donji kao suknja, ali ne znam, možda isto manje, ali ovo je S. I nemam pojma, iskreno ne znam šta mislim. E sad, ovaj gornji deo bih svakako uzela jer je premekan. Nego mi se zakopčano preko glave jer toliko vruće, priznojala sam se. Juš sam našla ima za uši što sam jurila prošle godine i nismo ga nigde da nađem. Tako da vidite kako je cool. Evo me, ulazim u Kiko, a ovde kad sam prošle godine bila u Kiku su nekog čoveka opljačkali, tako da kažem ja, Firenze nije baš za svoje. Ja, vidite! Presaki su, sa sve bebom. Bola bi da možete da vidite kako ovo sija. Prela, prva korekcija, mnogo dobra. A uzela sam ovakav Milky, takav imam i sada noktima, običan je. I evo me, uglavnom ovo nam je kad se uđu u stan, kao, osim se kada smo u kući, ali se uđe ovo predsoblje. I onda su tu tako obuće i tako to i onda se penjem u stepenici, idemo gore, a ja sam crkla, tako da idem malo da odmorim pa ću vam pokazati druge stvari. I danas je nedelja i nama je plan da idemo u The Mall Outlet, međutim kasnimo. Evo me, gleda me zato što... Brzo. To ti kad mešam. Uglavnom imamo još 10 minuta, nama je trebalo još jedno 12, tako da trčimo i ako stignemo... Daj Bože, evo, pokazat ću vam kako to izgleda. Marte. Martisima. Ne mogu više, kafa mi je ovde se popela. E, ovde je ova forteca i tu su sad vamo je stanice gde su ti minibusevi koji vode tačno do Domola i tu ima i stanice gde staje za Bolognju i tako neki direktni busevi. Ja sam se ovako zadihla, ne mogu da ništa više, ali čisto da vam pokažem. Evo ga.
prigoda, mada nešto je mnogo ljudi, mi se ne dopada, ali stigali smo. 15 eura je kao vaučer. A ja sam mislila da ću u jednom pravcu i sad mislim da sam uštedila novac. Sam mislila da je duplo skuplje. Stigla smo, to sam već rekla. Sad ćemo vama da provedemo ceo dan, idemo tako malo po prodavnici. Say hi. Hi. Are you looking to find something? Mm-hmm. What? A present. You can say. But yeah, for her boyfriend. So I'm a helper. We're gonna show you everything. Yes. Tako da ćemo više postati neki shopping vlog, što nije baš bila namena, ali dobro, bit će kombinacija svega pomalo. Ovaj autobus inače pun Azijata. Kao da kažem tišu da me ne razumeju. Ali da, mislim što sam i pretpostavila, jer znam da je outfit, oni idu i svi kašlju. Ne će ti prestati više, znači mogu da istušim. Vrlo jednostavno, tako da ako dolazite u Firencu, treba da idete vama, sigurno. Sad nas da će biti svašta nešto, to zavisi. Pogotovo sad je oktobar, tako da vidjet ćemo jedan. Evo, čujete, opet kašlje. Prvo smo ušli u Pradu i ja ne mogu da verujem da oni imaju ovu baletan Miu Miu koje, mislim da ima trenutno u prodavnicama, ima svašta, ali neđe ćemo ubiti verovatno, jer ona ne zna da sam ja došla, a hteće verovatno da idem s njom. Sad imamo malo po muškim prodavnicama, jer čuli ste, tražimo poklon za Sofinu dečka, tako da sad gledamo tu malo šta ima. Ovo ne znam šta predstavlja. Ima i ovdje toga nečega. Ali je toliko lijepo, zato što je svuda ovako priroda. I tamo ima, ja mislim, i ovaj fontana, koliko se sećam, ali i ovdje isto neka. Tako da je baš lijepo, stvarno. I ove su cool, mada ova muško, ovo stafo mi je super. Ima iskreno mnogo izbora, mi sad ovako ulazimo u neke prodavnice, sad je ovo Tod's. Not really. Maybe because of the orange, I don't know. Ne volim ja to. Fiju sam izgubila. Sad pokušam da je nađem jer sam se umorila. Iskreno, malo bi da ubrzamo sad ovaj proces. Tako da se tražim ovdje po prodavnicama. Znala sam da ovo nije trebalo sad. Aaaa, you're here! Iskreno, ne mogu da verujem da imaju ove štikle ovdje. Pogotovo što tu su one popularne i po smiješnoj ceni, iskreno. Samo što su ogromne, ne znam kako ovo ljudi nose. I evo me u Gucci, ovo je posljednja prodavnica jer mislim ja imam ni toliko vremena, a i evo to sam ostala posljednja kao najveći i ogromna je stvarno prodavnica. Sad ću vam pokažem što je što ima da je zanimljivo, međutim vidiš ovo imam prodavnici, tako da me čudi neke stvari, stvarno ne znam otkud ovde. Sad imamo tamo što još ima. I da imate osjećaj nekih cenama, evo na primer koliko ovo da vidimo, sa 650 sniže na 325. Mislim, ima se ono dosta sniženih stvari, kao dosta, mada većinom ostanu tu mali brojevi. Evo vidite, ovo mi je, ove sam videla kao da je nešto novo, ali mene, kad bi mama videla da sam ja platila, evo ove Samba, ne Gazele, Adidas 300 eura, mislim da bi me prebila, jer znam kad se to nosilo i to, tačno, ne bi ni da zamišljam iskreno, idemo još da vidimo vamo. Uglavnom, ima svašta i ništa, iskreno, zato što imaju neke sitnice, može da se nađe, ali zavisi što tražite. Ja sad više tražim nešto zimsko, kao čizme i tako to, a možda sad, pošto je tako sezona, tako je oktobar pa se menja, i onda vidim da imaju stvari više od leta. Tako da iću se nađem svako opet, da sam neke stvari ustikala, kao kad dođemo i to, mislim, znam da ona svašta želi da vidi. Ali ovaj, ićemo opet Gucci, nimo ništa iskreno, po mojom mišljenju. Ne znam, iako je prodavnica najveća, nisu nešto imali stvari, iznenadili su me, ne znam gde sam još ulazila, iskreno sve mi se zbrkalo. Dora Piana, mislila sam mislim da je nam ukasina, nisu. Uglavnom, ja nisam tražila ništa sad specijalno, pa možda i zato nisam, ne znam šta našla. Ovde došla oko 1 i evo sad idemo u 5, tako da meni je ovo sasvim dogodno iskreno, jer smo sve, ja mislim, obišle, a imate autobus koji ide direktno do ovdje, tako svi dolaze, ako nema auto, što se radi.
Tako da je to okej, okay, to je možda sat vremena, i manje, mislim 40 minuta. I tako ćemo vidimo kad uđe nadzor. Kad ne dolazi auto, što bi radi. Previše ljudi sad na mojoj kolini. A i ovi redovi vidite ovde, kao za kući, deluje kao mnogo ljudi, pogotovo sad je nedelja, ali puste mnogo ljudi jednom, tako da ide brzo i nije strašno stvarno. Sad jednom ima nešto mnogo ljudi, nije bilo ovoliko. I to je to, uglavnom. Sledeći vikend, po znakom pitanja, je Rim, možda kao odamo na dan. Tako, mislim, napravit ćemo neke plane, ali imam mnogo dranja za pokupit. Tako da, nešto, ne znam još. I nisam pokazala ove patike što sam uzela ovako za svaki dan. Ups. Slatke su, zato što mi je sve brown ili bež, pa da imam nešto i ovako za šetnju i tu da je u boji. Da vidite. I evo me sve oko 9 ujutru, ponedeljak, katastrofa. Idem u studio i onda idem na predavanje, tako da pokušću da vam pokažem terasu, koja je mnogo, mnogo lepa sad u studiju. Sad, pošto sam uspela sa nagovorim, dodam u teretanu 9 uveče, da se nosim krivom, vidite, pošto je prehladno, pritom, opet smo ovdje vidite ogledalo, idem u teretanu, pa možda mi snimim, mada nije neka teretana, mislim, nema šta to se snima. Ja neither. Joj! Sam malo da padem, evo kako izlazim iz grade. To ti je kad nije sve zaučao. Samo da vidite vreme. Niko da sam juče nosila suknju. The next day. I danas je četvrtak. Malo kasnim sa snimanjem i sa svim, pogotovo što sam Nađi obećala da ću kupiti ring lights. Kao što vidite, nisam kupila. Pogotovo što ona dolazi jako brzo i onda kao to treba malo da ubrzam, ali dobro. Danas treba da nam dođu ovi gosti, što sam rekla, ja mislim da sam to već spomenula, od moje Sofije i njeni prijatelji. Međutim, ona ne zna kada će oni da dođu i sad je ona skroz bunjena, ide po kući, sređuje, zato što misle da će sada dođu, jer sam se ja kao sad obukla. A ja imam teoriju da kao ako se obučam odmah, za fakultet ili šta god, imam neko vrijeme kao dodatno da radim za fakultet. Ne znam, to ima smisla, ali u mojoj glavi ima. I onda sad, ja sam kao što je dao neko vrijeme. Mi spremanjama, u stvari sam se nju zbunila. Kao što vidite, vidite ovu gradnju, što sam spomenula kao italijansko, ne znam ni ja, jako čudno kupatilo. Koje moram malo tu još da sredim, ali to zavisi od toga koliko ćemo ostati u ovom stanu, da li ćemo skroz do kraja, ako ćemo onda ću i da kupujem stvari i da sređam, ako nećemo onda nema smisla, ali uglavnom vidite ove kao cigle koje su svuda po stanu. Da vas tim dok sam sad ovdje na kauču, ovdje je kuhinja i ovako se prostire vama i prozor tamo, ne znam što je baš moralo plavo, mogli su samo neku neutralnu boju, ali dobro. I sad ovdje ima dva ova kauča, ovdje sam ja dodavala neke stvari, lampu i tako to. I ovdje sam, u stvari vidite sad ovu katakombu i cigle svuda, ali dobro. I ovdje sam htjela kupiti neke lizarice kao za dekoraciju, ali kuli ovako koji ima nekako dosta mesta. I vamo je televizor i stepenice i sobe, tako da veliko je. Ali kao što vidite, jako je čudno nekako sve. Našla sam mesto gdje ću moći da snimam kad budem pravila nešto, to jest kuvala. I kasnije ću da vam pokažem nešto što mi smo se mnogo smijali, to jest Nađa i ja, zato što sam ja to nazvala recept koji sam ja videla na TikToku. To je kao healthy tiramisu. Vidjet ćete. Mislim, sramota da ja u Italiji kažem da ovo tiramisu, ali ajde, pokazat ću vam kasnije jer ga nisam ni pravila. Sada mi pravimo modeli kao makete za fakultet i toliko me to, ja ne mogu, evo da uzimam i vreme, ja sam htjela počnem još pre 2 sata, ne mogu da se nateram, jer mi prošle godine imali smo predmet dizajn nameštaja, pravili smo kao makete, logično, i pravili smo neku stolicu sa drvetom odrezinom i tako to, mislim moja je tako bila, i sad trebalo koristiti super lepak, i ja sam sve mislila, nema problema ni za šta, dok nisam počela da radim super lepku, me nisam znala da je to toliko jako. Da bih ja došla od toga da moji prsti ostanu ovako spojeni, da ostanu tako, da ja trčim, da zovem mamu, Nađu, sve. Ja ne mogu da pomerim prste i to što ne mogu da ih pomerim, mene to boli, ja mislim sve, otpada mi koža, gotovo, nema dalje. Taj dan imamo najveću, najbitniju kao prezentaciju. Dolazi vlasnik kroz 10 minuta, a ja dramim po stanu, haos, sve razbacano. Baš onako nije bilo kako treba. Ubacujem prste u ulje, u Coca-Cola, kao
tu bi trebalo da, kako skida kamenac, da mi i prste sredi. I tako da ja ništa toga nije uspjelo i posle pola sata imala sam bukvalno pekotine. I sad ja izbegala malo te modele, a to moramo sad da radimo kao abstraktno. I onda zato mi to oduzima vreme i evo sad mi je pun sto svega toga, bolje da vam ne pokazujem. I tako sam i došla do lokacije snimanja. Uglavnom, sad idem na fakultet i htjela sam da snimam neke tako stvarčice. Tuga seci, stani. Vola bih da može sad, na primjer, 5 dana da pada kiša i da onda seci najvika na to dođe stvarno ne pada, jer ne bih da budem toliko napolju kad je ovako vreme. Drugo što je hladno, drugo što ljudi po ulici kao kamenja da pada, zato što, ne znam, jurimo se svi za kišobranima gore dola, ovde ulica ima 2x2 i ne može ni jedna osoba da prođe. Drugo što se vuku svi ljudi i stvarno poubija smo se mi na ulici. Htjela sam još da vam kažem da, pored toga što su vešljive jako dobre, verovatno GMO at its best. Pokazala sam studio, ali vam nisam ništa rekla povodom toga i htjela sam da vam kažem da ja idem u taj studio 3 puta nedeljno i radim na nekom projektu sada, ali to mi je vezano i za fakultet, mislim kao obavezno nam, jer mi imamo to da se radi u poslednjoj godini internship, da se učestvuje, ima sad tu par stavki i onda zato sam ja to sad spojila jer nisam to radila toko leta. I onda sam se ja snašla ovde i ovde sve to našli i tako to i onda idem 3 puta u studio, idem na fakultet, idem na trening i radim za fakultet, tako da imam dosta kao obaveza. Koje sad sam to kao planirala šta i kako, pogotovo ako neko dolazi da se skombinujem. I ako idem u Beograd isto, ne mogu baš bilo kad, što sam ja navikla, kao samo po sebi, nego sad stvarno moram da gledam kao da se ja javim ljudima, da neću biti taj dan tu, da ne da će se smejati i vratno izbaciti ovaj deo, ali dobro. I kao već je neka odgovornost, ali uglavnom to sam pokazala i hvala Bogu, taj studio je apsolutno, ne može biti bliže. Ovde je na 4-5 minuta, što je super jer ja onda sve stižem i da trčim ako hoću, mogu da dotrčim sada do tu i da se vratim i da opet stignem i na predavanje i u studiju i da završim što treba, tako da mi to jako znači. Tu se sad slučajno sve iskombinovalo kroz evo par nedelja. Sjeli smo njihov neki restoran, samo da vidite, baš je tipičan italijanski, mnogo je slatko u centru, ovo nikad nisam videla. I sad ću da isprobam ovo, ja mislim da ovo, neko meso. I ovako izgleda ovaj mali restoran, mnogo je sladak, ali jako mali i skroz je njihovu fazonu. Pokazat ću vam sad i šta smo jeli. Evo me, završila sam trening i došla sam sad kući malo da sredim neke stvari i da napravim ručak i tako to. I onda idem u studio, iako je subota i zato uopšte nemam osjećaj kao da je vikend. Ali dobro, tako još možda 10 dana i onda ću biti mnogo kao laganija s rasporedom. Juče sam bila na ručku sa profesorom još par njih i snimala sam šta smo mi to jeli. Sada ću da ja istražim šta je to, jer me mnogo zanima jer liči na naš. A to nije ni gulaš, ja ne znam šta sam ja jela. Uglavnom to neko meso mi je rekao, a pa kao ti voliš da isprobavaš novo, to ti kao neki internal deo, ne znam kog mesa. Bilo je nešto, jedno je bilo kao Taskan, a drugo Fiorentina, neko kao to meso. Nešto try, pa ja nisam znala značenje to te reči na engleskom. I kao ajde, hoću da probam, vidim da je dobar restoran i sad želim da vidim šta je tripe, jer videli ste šta mi je stiglo, to sam snimila. Čina kao neki gulaš, nije bilo loše, ali je nekako, ne znam, sve mi je bilo mekano i vruć, pa je kao bilo okej. Ali ja nemam pojma šta sam jela i sad želimo da vidimo šta je tripe uopšte na srpskom, jer ne znam ni šta je tripe. Tripice. Samo moment da vidimo šta su tripice. Jao, da, to je ovako izgledalo. Ja ne znam ni na srpskom šta. Ne mogu ni ja pročitam. Evo, oči mi suze. Tripice su jelo koje se spravlja, ovo neki hrvatski ovaj sajt, su jelo koje se spravlja od očišćenih želudaca različitih života. Zato je meni rekao, ti si hrabra da probaš. Vi morate da vidite osnovi. Jo, bož, eto je ovo. Da mi je neko rekao, mama, ili da mi je neko tako rekao, kao ajde da probaš,
želudac od životinje nikad ne bih pojela. Ja sam sad šokirana šta sam ja jela, bože. I dalje sam pod utiskom jako, jer stvarno ne mogu da verujem, nisam stvarno znala da je ovo. Idem sad da se spremim, i dalje sam pod utiskom, uglavnom da se spremim i da idem u studio, da bi se stigla i da ne bi kasnila, da pada kiša, i to je to. Večeras idemo na večeru u taj neki restoran koji mi volimo, u kom svaki put jedemo isto jelo, i tako da večeras bih htjela da promenim i da naručim nešto drugo. I da vam pokažem, sigurno ćemo jesti te njoke i tamo kao svaki put kad jedete dobijete Chupa Chups na kraju. 12 seconds later. Nisam prvenala zevam. Evo, moje zevanje je dovoljno. Jasno vam je da molim Boga da se otkaži večera i plan i bilo koji tip socijalizacije večeras, da bi dostanem kod kući da se zaključam u sobu i da ne radim ništa. I sad ne znam kakav je plan i evo kao čekam da se dogovorimo. I nadam se, stvarno se nadam da ću ostati kod kuće. I da probam ovaj fig tiramisu, taman. Dakle, evo tiramisu, proteinski puding i rice cake. Evo bacamo rice cake u kafu. Ja ću ga rukama. I kad ga ovako malo u kafu, onda ga izvadite i stavite. I ovo se potopilo. I treba sad ovu šolju da ga ubacim. Moram sad da pustim telefon. I ubacila sam ga i sad stavljamo puding. Mada on može se pomešati s nekim kremom, s nečim, ali nije mi se baš previše izmišljala jer ovo ne deluje kao ne znam kakav recept. I onda se ovako ovo stavi i onda uradite još 2-3 sloja i ubacite u frižidericu. To i možete vi da dodajete i orah i tako to. Mislim, nije loše, evo, treba mi minut ceo da ovo uradim. Sad ću sve da stavim pa da vam pokažem, ali ne mogu da kažem da ovo recept za tiramisu, stvarno. Nema teo tiramisua, ali ajde, dobro. I sad opet, i ovo je treći, i to ću da stavim, i to je to. Vjerojatno je presmešno svima što ja radim, ali ne znam da li ću ovo stvarno ikad u životu opet napraviti. Ja htjela sam da probam jer sam ga videla na TikToku, naravno, gdje bi drugdje videla. I to je to, to mi je cijelo reći. A ova je šolja prvi put tačno po meri. I vidim da tačno staje. Samo sekund. O, kako evo sam snimala. Evo ga, dobro. Tačno staje, vidite, mogu da dodam još malo kafe preko. Možda bude i ukusno, ko zna. I bacujemo ga sada u frižider da malo stoji. Noge mi mokre. Moram da gubim čizme neke, očigledno, pošto je strašno. A Martinke nema više. Pozabavit ćemo se time kad Nađa dođe, definitivno. Idem sada potrčim. Ću biti cijela mokra. I vratila sam se po njega. Nadalo baš estetično jer je sve musavo. Ali sad ćemo da ga probamo. Ali već vidim da će mi faliti neko voće, jer ja inače ovaj puding od čokolade baš i ne volim. Od vanila volim, ovo mi je nekako mnogo kakao, mnogo slatko, ne znam. Sad ćemo da ga probamo. Pa iskreno, pirinač nije baš ni pirinač, pošto je ovako malitamo. U proteinskom pudingu, ne znam. Možda da ima neko voće, pa kao jajde da ga jedem. Da ga stvarno napravim, da ga namenski pojedem. Ovako, čekaj malo, ajde. Ne znam šta sam očekivala, stvarno od dva proizvoda u tiramisu da osjetim, verovatno, ja ne znam. Iskreno ni kafu nisam osjetila, ocena je jako loša. Tako da bolje ako već jedem slatko da ga stvarno pojedem. Pa dobro, ne preporučujem. Hello, danas sam ostala kao nova, hvala Bogu. Uglavnom nisam da prošetam malo po Firenci, htjela sam danas kao nedelja, malo šetam, treba da kupim par stvarčica. Išla sam na trening jutros, pogotovo što bi moja tišu u Rim. A ja onda radim za fakultet i tako, prosto nisam stigla, pa idem nemo da nabijam korake. A ovdje inače nedeljom ništa ne radi u prodavnici, skoro ništa, pa zato idem ovako, baš u šetnju po prirodi. Ovi ljudi nisu normalni, ne znam ste vidjeli, ona je prošla u šorcu. A ja ovdje samo što šal nisam stavila. Evo vidite ovdje voze bicikl i tako kao treniraju malo. Pa ja volim tu da se šetim u klupici i tako, i baš onako mirno, i ovdje je reka, i onda može i tu da se šeta kao šetalište, pa je baš lepo da se šeta i da se odmara i tako. I evo ja ću da sedam malo da odmorim, i evo ću i reka. I možemo da završimo ovdje vlog, tako da hvala puno što ste gledali i gledat ćemo se mi opet, vjerojatno i brzo. Ćao!